Gde si, Marjanović, si živ? Evo. Ne, ušao sam da upoznam. Lepote glavnog grada Mladenovca. Puteve, puteve kojim se ređe ide, znaš. Baš je lepo voziti se trojkom, jel? Da si ti dijete? Ne. Ide, kur. Pa mislim... Kako si upoznao grad, nema šta? Pa nema šta. Samo sam gledao da li će ući kondor neki, eventualno. Nisi platio kartu? Ne. Osinski fazoni s limana. Dripački. Trim, gilipteraj. Klasičan gilipteraj, evo. Gledaj, pogledaj ovako, gledaj, ovako sam pogledao, pod nog hotela se nalazi bina. Znači, pod hotela?